Marka Žvaka prkosi običnom. Marka Žvaka u podzemnom svetu video igrica. Jesi video? Rade ljudi unutra. Dobro veče, ja sam Mihajlo Đorđević i htio bih ovom prilikom da vam predstavim forum Igronicu i celokupan koncept elektronskih sportova. To jeste sam pojam ko su gejmeri i čime se oni trenutno bave. Pa ako možete da pođete sa mnom da vidite to svojim očima, molim vas. Možemo da kažemo da su to jedni od najboljih igrača koje možete da nađete u Beogradu. Šta znam, dođem uveče, 9 i ostavim 7 uveče. A ako smo baš onako u klošarskom fazonu, onda dođemo ono, u 7 ujutro, ostavimo do 7 sutra. Šta, 24 sati ili 24, manji rekord, meni rekord bio 5 dana za red. Šta to znači 5 dana? 5 dana da dođeš od jedne i izlaziš na sve, to znači. Pazi, on je na botu, sad je lika, ajde, Ezra na botu. Bio sam, brate, jedno 5 sati, u Igronici igrao sam Counter Strike. Šta vas još zanima? U materinu više, brate! Za sada sam ovde, ali kad počne partija, kad stavio slušalice i kad se krene, tad se ulazi u drugi svet. U skroz drugu dimenziju. Kukujem Morganu. Ako kukuješ bilo šta dobro? Kukovaću Morganu. Kukuj bilo šta samo da ubijemo, znači nebitno. Kukovaću Morganu. Znači sad si bio 5 sati unutra i sad izlaziš napad. I sad sam izašao i sad mi je super. Ali inače da je dan napolju, pa kad bi izašao je, to bi već bila druga priča. Što? Pa zato, kad izađete iz rupe na svetlost, znate šta se dešava. A koliko košta igranje ovde? Pa, da kažemo da je pristupačno, u smislu da sat vremena je 60 dinara. Ja inače, kad se smorim, dođem ovde. Umri te usta! Counter Strike 1.6. Nikako 1.8 ili Source ili ostale gluposti. Sine, jel ti vidiš mene? Znam i ti da li imate automo. Ali ne mogu da igram bez pila, razumeš? Pa vidim sebe kroz 5 godina kao uglednog građanina ove zemlje. Gde si bre, Zepura, hvala! Zepura, ne mi verovaš da pričam, te da snimaju. Znači, Marka Žvaka prkosi običnom.